Izvolite, gospodine Pavićević. Dobro, dame i gospodo narodni poslanici, evo tri stvari samo moram ovdje da kažem i prethodno napomenem. Moja ideja je bila da pokušam da ubedim narodne poslanike da ja nisam zaslužio opomenu na sednici Narodne skupštine u okviru koje smo diskutovali o sporazumu između Republike Srbije i Svete stolice o visokom obrazovanju. Ja mislim da sam uspeo da dokažem da opomenu nisam zaslužio. Ako sam uspeo, to znači da članovi odbora ne treba da glasaju za odluku kojom se meni izriče novčana kazna za nešto što nisam uradio. I evo tri stvari još gospodinu Babiću. Gospodine Babiću, ja sam ovde pismeno dobio jedno, dakle jedno pismo mi je stiglo, Narodnu skupštinu. Puno pretnji. To su pretnje neverovatnog tipa. Pazite, tu gde se meni preti, tu su zapisane pohvale gospodinu Aleksandru Vučiću. Gospodine Babiću, ja sam odmah otišao u policiju. Gospodine Pavićeviću, ja govorim o ovome, a ne o vašem. Ne mogu da vam verujem. Ne mogu da vam verujem. Pođite u policijsku stanicu. Ne mogu da vam verujem dok ne pokažete. Pokažite, gospodine Pavićeviću. Pokažite, gospodine Pavićeviću. To je jedna stvar. Pa pokažite. Dakle, ja sam otišao u policiju, gospodine Babiću. Ja mogu da kažem sada da mi se obratio čovjek sa prezimenom Pavićević. Inspektori su me tamo primili, rekli da je to ozbiljna stvar i da će da me kontaktiraju. Samo da znate. I nisam to koristio sada ovde, nego evo sada kada ste vi počeli. Druga stvar, oko lažnog predstavljanja. Ako odete na internet stranicu Skupštine Srbije, fino pišete, ko je Vladimir Pavićević? Docent Fakulteta političkih nauka. Kada sam postao poslanik, pitali su me da upišem ko sam i šta sam. I ja sam upisao, gospodine Babić, ono što jesam. Tokom jedne sednice Skupštine, kada sam primetio da gospodin Bečić, verovatno isto ponesen tim mojim nastupom, argumentima i pristupom rada poslanika u Skupštini, evo i gospodin Laketić. Evo, gospodin Babić sugeriše, nemojte više da ulazim u raspravu. Ja sam tako to primetio. Ja sam se javio, gospodine Babić, ima stenogram. Da kažem gospodinu Bečiću, gospodine Bečiću, ja nisam profesor, ja sam docent. Ja sam smatrao da je to dovoljno, jer zamislite da ja sam svaki put, kada gospodin Bečić meni kaže profesor, doktor, pa onda još kreni i uvaženi to, da ja sada trošim 15-20 i meni kaže, gospodine Bečić, nisam. Ja sam mu jednom rekao, smatrao sam da je to dovoljno, gospodin Bečić mene nastavio da proziva kao profesor, doktor. Ja sam onda zaključio gospodine Babiću. Ništa više tu ne mogu da uradim u slučaju gospodina Bečića. On je zaključio da sam ja profesor i to je. I okej, ako je Bečić tako zove. I treća stvar, gospodine Babiću. Ja ni jednom, ako se uzmu stenografske beleške, nećete naći ni jednu reč koja je nedostojna govora u Skupštini, a u mojim govorima. A gospodine Babiću, vi ste meni rekli u Skupštini da iznosim salve mržnje prema vladi Skupštini. Nikada. I ne verujem da može iskreno da svedoči bilo ko u ovoj Skupštini, a naročito narodni poslanici, da je to tačno. I molim vas, kada koristite te termine, da vodite računa, jer poruke iz Skupštine imaju uticaja na političke procese, na razumevanje odnose među građanima i kada vi delite sve nas na prijatelje i neprijatelje, pa kažete mržnja je osnovno što nas povezuje i strah, šta je to onda, gospodine Babiću, a da nikada nisam ni upotrebio tu reč, uvek u pokušaju da naši zakoni koji usvojimo budu najbolji mogući, gospodine Babiću, a verujem da ste i vi ubeđeni. Hvala.